Dobar, dobar, dobar. Šupiću, rastane klinca. Vešte, deco! Si okej? Ha? Drži. Hajde, stavimo to brzo. Tako, hajde, diži, diži. Diži. Hajmo. I? Šta se dogodilo? Pao je. Je li to tačno? Pogledaj šta je mene uradio. Zapišite da se opirao hapšenju i da je tom prilikom povredio koleginicu Anitu Mandić, koja je dobila ozbiljnu kontuziju nosa. Sačekajte. Šta se dešava ovde? Sestro, sačekajte samo sekund, molim vas. Samo malo. Če? Može? Slikaj. Vidim, fakultet ste završili. Možda malo kasno, a? Da, fakultet je fakultet. Moram da razumemo se. Dobro. Iskustva imate. Iz Beograda ste. Policajac meseca. Svaka vam čast. To ovu policiju čini ponosnom. Baš lepo. Porodica? Ćerka i žena. Dve žene u kući. Bravo, bravo, bravo. Mislite da je vreme da izađete iz uniforme? Gde biste volili da idete? Treće odeljenje. Treće odeljenje. Krvni delikti. Ili drugo.
Pa, šta ćemo? Ništa, kolega, sačekajte nas napolje, dodat ćemo rešenje. Dobro. Jeste kurac. Pazi glavu. Sjedi tu. €50, 260 dinara, cigarete marke Lucky Strike, upaljač, ključevi, mobilni telefon marke Sony Ericsson, K320i. Zna sve. Sve tu. Kako se zoveš? Igor. Gigor? Igor. Uz ime uglavnom ide i prezime. Pantić. Koliko imaš godina? 18. Dovoljno. Dobro, za sve postoji prvi put. Opa. Jeste svesni što si uradio? Za ovo te čekao 3 do 5 godina. Stvarno ne znam šta ti to treba. Ste o Snoopy pleo? Slušaj, Igore, mi tebi možemo mnogo da pomognemo, ali moraš ti nama da pomogneš. Dakle ti roba? Dakle ti roba? Ili imaš advokata? Jel ti čuo šta te čovjek pita? I gledaj me pravo u oči kad pričaš sa mnom. Kad te pita neko. Ne. Okej, ali zato imaš dve opcije. Možeš da sediš tu i da ćutiš, bit ćeš zadržan 48 sati. Posle toga ćeš pričaš istinu. A prodam ovaj Sunderland protiv Vigana. Kad igraš Vigana, što nisi igrao Norić, nego slušaš Šupiće. Kao Norić, čovječe, kada ti u životu tiket nisi uplatio, 100 dinara, bra, si uplatio u svom životu. I dobija tebe da ima ženo i dete, bre. Idem samo po prijavu. Dobro večer, gospodo. Šta je bilo? Stigao advokat iza malog. Jeste li razgovarali? Dobro večer. Ja sam advokat Igora Panića. Evo ga punomoćje. Sačekajte, molim vas. Potpiši se. Potpiši se. Potpiši to! Kome si potpisao punomoć? Drugaru. Kom drugaru? Ko ti je taj drugar? Dobro. Šta je pronađeno kod njega od predmeta krivičnog dela? Pa vidiš valjda i sam, 9 paketića ima. Gospodo, tražim poverljivi razgovor sa klijentom, ako biste bili ljubazni. Kako da ne? Mi jesmo ljubazni. Samo žele. Ništa nisi razgovarao s njima, jel? Nisam. Ako postoji problem, pozovite Zekovića. Izvolite kod svog klijenta. Da, ajde, potpiši, potpiši, pa digat. Opet moram nešto da potpisujem. Da, da, pa ću da ti ga turim. Opa, pa nije loša ova mala, a? Nije loša. Neka novo, kako radi posao? Na koji posao misliš? Gospodo, moj klijent se brani ćutanjem. Vidimo se kod istražnog. Čekaj,
Dragi moji, veoma sam srećan i ponosan što ste mi vi dopustili da danas budem ovde i sa vama. Kao što znate, naša opština, iako su krizna vremena, kroz razne programe i inicijative podržava mlade i na taj način vodi računa o sportskom duhu čitave svoje omladine. Svesni smo, kao što vidite, da je od izuzetnog značaja... Vidi ga. Šta se penješ tu? Ajde, beži. ...u kojima će omladina razvijati svoju kreativnost i takmičarski duh. Ovime proglašavam igralište otvorenim. Hvala. Molim te, kako ti je porodica? Dobro sam, Ana. Mogu ti reći da smo presrećni sa ovim što ste ovde napravili za ovu decu. Ovde su se okupili, velika je to stvar za naš kraj. Ja sam presrećna. Mnogo hvala. Da idem po glinice. Što, bako? Hvala vam, bako. Prijatno. Uđenje, prijatno. Znaš čija je to baka? S motorom? Pa, brate, čija je baka? O, šta ti meni radiš, to je nevjerovatno. Bravo, druže. Vidiš da je dobro što smo ovome zajedno. Jeste, narod je dobro. Šta si uradio? Nisi teo treći? Hajde bre, dobro je. Šta fali? Ajde, bre! Nemoj, bre, Rado. Šta je, bre? Otvaraj nam igralište. Ubio me opštinar Burazaru. Sutra izlazi Dragaš, a? Da, da, sutra izlazi. Možda pojedem nešto? Aj. Паси траву, паси траву, ајде. Нечеш да пасиш траву, јел нечеш да пасиш траву? Паси траву, паси траву, сад си вегетарианац, маму тебе, паси траву, бре! Са шо ти карам? Са шо ти карам, бре? Денисе! Ај, остави га, бре, ја сам крив. Што ми то радиш? Dobre ste, vidi, vojčice. Super ste. Vidi ovako. Ti, Mili, znam da si prvi put pao, znam sve, ali dođeš mi pecom. Dakle, advokat, paketići, to ti sve košta. Je li jasno? Je li jasno? Jasno. E, tako. Ti, Snupika, 15 soma eura. Pazi, treći put padaš, jebi ga, malo se pripazi. Malo se pripazi, ko mater neki. Ti mi dođeš 15 soma, dakle, 15. Je li jasno? Je li jasno? Jasno. Dobro. Ćao, princeze. Onaj kutira. Dobro, ja sam novi. Samo trenutno. Izvoj.
Hvala. Oprostite, kod načelnika. Četvrta kancelarija, 10. Hvala. Baš. Ajde, ajde, izvini, moram da radim. Ajde, ajde pa se čujem. Ajde. Dragan Đukić, novi. Novi? A? Sedi, sine. Mora kod šefa. Sedi, sačekaj. Hvala. Moj rad na toku studija materializovan je u vidu brojnih nagrada i priznanja na takmičenjima iz različitih oblasti. Šefe, stigo novi. Evo rešenje. Dragane, aj uđi kod načelnika. Naime, u prvoj godini sam pobedio na takmičenju iz matematike, a osvojio drugo mesto na takmičenju iz hemije. Ali već sledeće godine sam pobedio na takmičenju iz hemije, pošto je student koji je bio prošlogodišnji pobednik izbačen sa akademije. Ovo je definitivno najbolje odeljenje za droge. Bija i druga odeljenja, da se ne lažemo, to su sve priče za malu decu. Imamo jedan zadatak za tebe. U najbližoj budućnosti. Razumem. Ja se izvinjavam. Pekara te tu odmah. Ispod pruge s desne strane. Hvala puno. Dragan Đukić. Otkud ti je od? Jesi ti traže? Ne. Neko jeste. A ništa, onda obojicu kod Nešića. Ajde, Đukiću, kod Nešića. Pešut, Đukić. Radi ovde neko nešto? Evo, šefe, ja baš obrađujem ovu ekipu iz Tutina, ove sumnjive. Anita? Nemojte mene, šefe, molim vas, pa jedino ovde i radim. Ovo vam je novi, Đukić. Anita. Dobrodošao, novi. Ja sam Milutin Stojanović, možda me zoveš Stojke. Đukić. Ovo ti je iza vođa, grupa naša, redi da mu se javiš to. Šefe, javljam se na dužnost. Đukić. Ovi. Kafa, srednja, tamo, brzo. Slobodno, slobodno, takav je običaj kod nas, novi uvek kuva kafu. Gde ste? Ne. Šta ima? No. E, vidi. Evo, izvešta je gotov. Ok. Evo, daj mi to ovo. Što sam ti rekla? Ovo ti je... Aha. Da, zove. Znam tamo. Da, zove Grašić, stavite tamo. Okej, okej. Imaš nešto? Stigu novi. Aha, evo ga. Kuva kafe. Šta je što, to je to? Evo, ček, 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 ček. Ovo, ali ono je drugi tamo. Okej. Stojke, piši. 1, 2, 4, 8, 9 kroz 12. Evo ovo. Što radiš tu? Šta? Demija. Ja sam Nešić. Ja sam Nešić. Ej, ma ne, alo. Ja sam Nešić. Alo! Evo, počnem priča kako ste vi bili kad ste stigli. Koji Nešić? Ja sam Nešić. Ja se izvinjavam gospodinu Cvijanoviću, ne znam kako je bilo kad je on stigao. Moje vreme se red znao. Jel da. Šefe, javljam se na dužnost. Okej. Okay. Da, šefe, pa to je moja kafa. Da, da, jeste, jeste. Piješ kafu? Ne. Sad ću ja tebi da ispričam priču o kafi. Desi, ale... Ne.
Šta je bilo? Opet neko sranje. Imam problem, ćao. Znam, Keva mi javila, nemate dva dana. Šta misliš, neće da mi javi? Ne, nije to. Nego? Dugam neke pare. Hoću vratiti te pare i da... da završim. Šta si nervozno? Šta si drogiran? Jeste, ćale, drogiram se. Drogiraš se? Ne drogiram se, trebaju mi ćale pare. Hoću vratim dug. Kakav dug? Ćale, dugujem pare, samo hoću te pitam, ćeš mi pozajmiš ili nećeš. Pozajmi i vratit ću ti pare. Koliko? Sve ukupno 15 soma. Ne možeš da mi daš sve, daj mi koliko možeš da mi daš i... 15 soma. Da, 15 soma, samo nemoj mi kaži da ne možeš da mi daš ništa. Imam ti dam samo 5. Ajde. Neka će, ali u redu je. Uroš, Uroš. Gde si Snupi? Ćao. Šta si to? Ovo, pao sam. Gde si pao, mi? Pao sam, ovde s motora. Ne, nisi našao. Te vaše pandurske priče. Moram da palim. Ne, moram da palim. Nemoj si kreten, zovi ako ti treba nešto, znaš gde sam. Pozdravi Kijevu. Novi, ajde iskuje na dve kafe, uvijem na glava, kako ti nije problem. Ja čekao, zbrate, tamo. Pa što im kuvaš kafe kad znaš da ne moraš? A što, da ne kuva kafe? Pa ne mora da vam kuva. Pa što, a šta ti meš? Pomešam se. Ajde, kuva čovjek kafe. Šta gledaš to? Ove neki iz mog kraja. E, pa njega smo digli pre neki dan. Uroš Marković, Snupi. Dragaševa ekipa. Dobro veče. Otkud ti ovde? Pa tu mi je za sad sto. Ko ti je rekao da tu staviš? Stojke. Stojke? Dobro baš. Gde ste, ćao? E, znaš da Đukić zna Snupija? Stvarno? A? Koliko ga dobro znaš? A živi kod mene u zgradi. Tužna priča. Jesi im gledao profile na fejsu? E, vidi Morona kako se zove na fejsu. Da, još kao klinac pravio sranje. E, pa sad je postao ozbiljan psihopat. A evo i ko je vodio posao dok je Dragaš bio u zatvoru. Pop. Šta, znaš ga? Dragaš! Ove! Ajde, kumčino. Sve. Ništa, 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 ništa. Dobar sam, dobro, prije nisam. Prije nisam. Hvala vam, prije. Kako sam se ufotko jebote ja. Ali.
brat, više! Da se samo guraš! Igraj, bre, ja veli futbal! Bre, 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 bre! Alo, ej! Bre, mi ti, bre! Mamu, bre! Bre, mi ti, bre, mamu! Dođe vam. Si dobar? Ne smije niko druga da mi dira. E. Izvoza si ko majman. Ajde, ajde, nemoj si skrom. Ti dirao još neko? Nije. Ako ti bude dirao, javi. Važi? Važi. Fali nešto? Moja jak. Neka kinta? Moja jak imam. Šta imaš? A? Ti teško da radiš nešto? Pa nije ovo. Jer ti teško da staneš tamo i da gledaš? Pa šta da gledam? Ako se pojavi neko sumnje, dobit ćeš telefon i to je to. Okej? Da. Šta radiš ti? Zaću vam. Zaću bre. Šta me gledaš? Šta me gledaš? Brzi kući, bre! Odmah idi kući, bre! Nisam znao da ti burazir, vatica. Imam deo keša za dug. Pritiska. Svagaš, si mi dobar. Sviđa ovo ovde, a? Nikad bolje. Lepo si mesto napravio. Naravno da je lepo, znaš ti da je uvek lepo stvari pravi. Jel ovo jedina ova igronica u kraju? A nije, imaš par. A, nemaš konkurenciju, nemaš. Uvijek ima konkurencija, buraziru moj. Ali ne sumnjaš da te klinci potkradaju, ne? A ko bi smeo mene potkradaju? Niko nije toliko glup. Pitam, znaš, brinem za tebe. Šta radiš bre, mentolu mali? Idem kući. Te bacim. Aj, sedi. Dolazit ćeš par dana kuću. Ajde, vidimo se, mali. Jesi imao li šta? Nađi se. Gura? Ispod kamene. Kako si? Super. Nosi ti, brate, stvari često, da mi ne smrdiš po kraju. Pa da imaš, znaš, ovako.
Al' tako, brate? A? Šta je to na glavi? De? Žao mi je, skin. Šta je, se ljutiš? Ne daču, govena. Joj, brate, još par ovakih šema s automobilima i do jazva. Zlotin! Ajde vidim. Šta je sad ovo koji kurac? Gde ćemo, brate? Vozi u klub. Ti znaš ko sam ja? Znam. I pa, Snupio, meni treba tvoja mala pomoć. Ti radiš u igronici? Pa ne. Radiš, radiš. Svi vi radite u igronici. Nego, interesuje me ovaj posao sa igricama. Kako ide? Pa dobro. Samo dobro. Pa nikad bolje. Koliko ti dnevno prodaš ovih pesova? 30-40 komada, kao kad. Šta kažu za kvalitet? Ne znam, ja ne igram. Pametno, gubljenje vremena. A šta kažu za cenu? Samo i 200. Ti znaš za koga radiš? Sam li te pitao nešto čudno? Za vas? Simpatičan si. Nemoj da me razočaraš. Stani ovde desno. Još jedan. Ja tebe. Drago, dođi. Drži ovo, nosi tamo. Nosi tamo, sad ću joj dođi. Dođi joj vamo. Šta je bilo? Ostaješ tamo ili ću se prebaci? Dobro, ajde, daj mi ovu svečicu. Nosimo tamo. Evo, evo ide torta. Evo, ajde. I to li vam dan. Dobro, ajde, nosi to. To može. Sam. Ajde, nosi ti tort. Ne, ti nosi. Ajde, nosi ti. Ajde, nosi tort. Dan. Ajde. Rađe, dođi, sad ću nekako. Ćao, ćao, ćao. Živela. Evo ga. I srećna nam bila. Ajde, živela. Živela. Može li neko da? Ajde, ko će to? Ajde, ko tate? I srećna nam bila. Evo, slike, svoje. Tri. Lena! Ko je? Tražite mali Uroš. Ko je Uroš? Od Ozga. Šta im? Dragaš. Šta s njim? Mislim da ga pop radi. Jel ga radi? Nemam pojma. A? A otkud ja znam to? Jer bi mogo kad bih teo. Što ne bi mogo, sve na ulici su popovi ljudi. Zajedno s tobom, a? Dragaš me traži, ja špioniram popa. Za njega. Ilija, se skloniš ti o neko vreme, a? Malo. Jeli? Gde ću jebate? Ajde, pričat ću ja s mojima, mislim da mogu ti pomogli. Kako? Budi tu. I čekaj me da se javim. E, mali, si kući? Gore sam, ajde, donesi mi
gaće, čarape, majicu, peškir. Da ja ponosim punjača. Šta ti pušiš kao? Ma jedi bre govna. Kako pričaš to sa mnom? Da ću vam. Dećem. Dobar si. Hajde mi donesi sendvič. Joj. Ajde, ajde. Deć, u torbi. Čekaj sekund. Ej, Igor. Ne mogu preko telefona, dolazim tu za 10 minuta. Ajde, ćao. Pali, mali. Evo ti ovo, vrati kući. Vidimo se. U stvari, treba mi jebote. Ćao. Gde? Otko znam. Gde si, Snoopy? Ćao, Snoopy. Ko ti to naplavio? Kaže Kiri da si vratio tri soma. Odakle ti hint? Da imao sam neku kombinaciju. Kako kombinaciju? Priči. Digao sam kola. Što dižeš kola? Ja posle te čupam iz tvorze. Advokati, sranja, znaš koliko to košta? Ti tražio neku pare? Nije. Što se onda kurčiš, brate? Treba bi, vrate, da iskuliram malo ovu priču. Šta da iskuliraš? A ovu priču skupit ću 12 soma, još koliko vam dugujem, vratit ću vam dugi. Onda je to valjda okej. Što ti misliš da je u parama? A? Misliš da je u parama sve? Ja ću! To reče. Gde si, Viktore? Pa ja. Šta reći? Ja to moram kući. A izvodi stopio? Je, nije tu. Gde? Ne znam. Sad sam bio s njima krovu gore, a? Je, pa ne znam, ne znam. Nemam pojma. Gde mi mogu da bude? Pa ne znam, ne znam. On ima moj telefon, ako bude dolazio, obavezno mu recimo zove. Važi, važi, okay? Važi, važi, važi. Hajde, vidimo se, čao. E, Gago. E, ti si? O, dobro večer. Dobro večer. Ništa, trebalo mi je nešto, te se nazovemo, Uroš mi je trebao nešto. Aha. Sve okej. Okay. Aha, dobro. Da. E, da te pitam, sve u redu? Da, bre, sve u redu. Sigurno? Da, jesi ti dobro? E, sam, eto. Hajde, vidimo se. Dobro. Prijetno. Čao, prijetno, da. Viktore! Htio sam više nešto da ti kažem. Sarto me dragaš danas na školskom. I? Zvao me da uđem u džip, bila tu njegova ekipa. Dobro, i? A pitao me koliko valjamo, koja je cena robe, kakav je kvalitet. I šta si mu rekao? Pa ništa, rekao sam mu to što me pitao. Te pitaš nešto? Pitao me čiji sam čovjek, tvoj ili njegov. I šta si mu rekao ti? Pa sad nismo svi ista ekipa. A jesmo, svi smo ista ekipa, bro. Nemoj se ti oko toga opterećuješ, znaš? Okej. Okay. Javi se. Slobodno. Ma jako pre. Laku noć, ljudi. Igle slike.
večeras, a? Ajmo, Šupiću. Evo, završi. Slika, skloni to. Ovo nije mesto zločina, nemamo nikakvih tragova, znam, hvala. Znamo ko je klinac? Ne znam.